evo, mi smo, što se kaže, znamo se i prvi put se srećemo ovde u studiju, pa da krenemo redom, da prokomentarišemo ovo što se naziva nekim ključnim, stalno su ključni sati, dani za nas. Kosovo u Savetu Evrope čini se da je to izvesna priča, bez obzira na to kako će ko glasati i kada su poslanici u pitanju, nas više zanima ono što će biti u Ujedinjenim nacijama. Ali ajde da krenemo redom, dakle, Kosovo i Metohija kao teritorija za, ne samo za nas, nego i za zemlje koje su članice Evropske unije, a koje će možda samo da okrenu glavu na činjenicu da će se prekršiti statut tog Saveta Evrope i međunarodno pravo koje odavno ne postoji. Pa potpuno je jasno da će pod uticajem neformalne nametnute političke volje mnogi postupiti upravo tako kako si ti rekao. Mi treba da se držimo onoga što mi jesmo, a deo toga je osjećaj i faktičko stanje da je Kosovo i Metohija trenutno okupirani deo srpske teritorije. Ja to stalno objašnjavam strancima sa kojima sam često u kontaktu. Jasno je da neke šire spoljnopolitičke okolnosti ne idu na ruku srpskom nacionalnom interesu. Ali mi treba da budemo strpljivi, mi nikada ne treba da se odreknemo tog dela naše teritorije, koja u nekom duhovnom, identitetskom, pa i metafizičkom smislu određuje naše biće. I za 50 godina, to je potpuno nevažno, mi ćemo taj prostor ponovo vratiti u ustavno-pravni poredak Srbije. Naravno, potpuno je nepredvidivo kako će se stvari odvijati u nekom užem i širem političkom kontekstu i u regionu i malo šire. Imamo te ozbiljne ratove koji neki bukte, neki tinjaju i uvek postoji rizik da se to otme i da bude potpuno nekontrolisano. Dakle, evropske institucije su odavno izgubile atribute organizacija koje rade na osnovu nekih pravila, na osnovu nekih zakona, jer pravila se stalno menjaju. To su ad hoc pravila i njih oblikuje neka dominantna politička volja. Nažalost, Evropska unija kao nadnacionalna, birokratizovana organizacija provincijalizovala je Evropu. Potčinila je uticaju. Ljudi koriste razne termine, duboka država, plutokratski kartel, centri moći, šta god to bilo, nažalost, Evropa je duboko provincijalizovana, mislim pre svega na Evropsku uniju. Evropljani još uvek imaju iluziju da su oni centar odlučivanja, da su oni najpoželjniji društveni, ekonomski, kulturni model, a ne razumeju da u svetu postoje i neki drugi centri. I sad, ako govorimo na osnovu nekih utisaka i nekog ličnog stava, to uvek može da se dovede u pitanje. Međutim, treba pogledati statistike koje govore o broju stanovnika, o bruto nacionalnom proizvodu, o bruto nacionalnom proizvodu po glavi stanovnika, o broju visokotehnoloških firmi, o registrovanim patentima, pa ako hoćemo i u nekim geopolitičkim terminima, broj vojnika, naoružanje, stepen samostalnosti u donošenju nekih ključnih odluka i ono što je za Evropu jako bolno i važno, energetika. Treba znati da je Evropa, Nemačka pre svega, dobijala pre ovog ukrajinskog sukoba gas po ceni od 247 dolara za 1000 metara kubnih. To je bila verovatno najpovlašćenija cena na svetu posle Belorusije i Ukrajine. Nemci sada plaćaju taj gas od 800 do 1800 dolara za 1000 metara kubnih i on im uglavnom dolazi kao komprimovani tečni gas iz Sjedinjenih Američkih Država, što je krajnje nepouzdano kad se transportuje brodovima i veoma je skupo.
Ja sam imao razgovore sa Nemcima koji su visoko obrazovani, koji rade na univerzitetima, u high-tech kompanijama, i oni otvoreno govore da bez jeftinog ruskog energenta Nemačka ne može da bude ono što jeste. I tamo se već dešava jedna tiha erozija privrednog sistema, gde se brojne visokotehnološke firme sele iz Nemačke na neke druge destinacije širom sveta. U isto vreme pogoršavaju se brojni socijalni uslovi, neverovatan je priliv migranata, za koje više nema toliko prostora kao recimo pre 5 ili 10 godina. I kada pričate sa ljudima u Belgiji, u Danskoj, u Nemačkoj, u Francuskoj, Austriji, Nemačkoj, oni jako kritikuju svoje najeksponiranije političare i veoma su ljuti na Brisel, jer ga ne doživljavaju kao zastupnika njihovih nacionalnih interesa. I to jeste problem. Ta elita koja vodi Evropsku uniju, to nisu ljudi koji su birale pojedinačne nacije na nekim fair izborima, nego su to selektovane, kreirane elite koje slušaju diktat nekih centara moći. I u tom kontekstu će se odlučivati i o prijemu nelegalne države Kosovo, odnosno naše okupirane teritorije Kosova i Metohija u Savet Evrope. I oni mogu da izglasaju šta god hoće. Oni neće uvažiti naše razumne, prirodne, kulturne, istorijske i sve druge argumente i jednostavno mi pred tom stihijom koja je u toku treba da uradimo sve što je do nas u ovom trenutku i da se jednostavno odredimo i spremimo za neka dešavanja u budućnosti kada ćemo moći daleko autentičnije i samosvojnije da štitimo svoj interes. Zanima me tvoj stav vezano za Ujedinjene nacije i za tu rezoluciju ponovo, dakle gde ćemo mi da budemo na tapetu i gde će se ponovo govoriti o nama kao o narodu koji je posebno loš u svetskim okvirima. Mislim da jedino Huti da su doživali tako nešto, ali za Hute ko je čuo, a za nas i te kako su čuli. Potpuno je jasno da mi živimo u vremenu kada se formira postistina i postistorija. Dakle, ne ono što je bilo, nego ono što želimo da oblikujemo i da nametnemo kao da je tako bilo. I Nemci jednostavno koriste priliku i pokušavaju da od one nesreće u Srebrenici naprave nešto iza čega će sakriti svoje sramno istorijsko delovanje gde su oni bili ti. Da, pa ti sećaš i 91. Znači, ko je sve započeo? Ko je zakuvao ovde? Ko je gurao Hrvatsku i Sloveniju? Ko je uveo, to možda mnogi gledaoci ni ne znaju, da je krajem 90. da su uvedene sankcije na proizvode iz SFRJ koji potiču iz Republike Srbije, da su to uvele zemlje Evropske zajednice na predlog Nemačke. Zato što je navodno Srbija po njima krivac za krizu u Jugoslaviji. A za 91. da ne govorimo, za naoružavanje i za sve ostalo, za priznanje Hrvatske, za guranje sve, celog prostora, dakle, u Ambis i Helmuta Kola koji je tu igrao ključnu ulogu. Pa nažalost, to je baš tako kako si ti rekao i ja često u nekim razgovorima sa strancima pričam o nauci, o univerzitetskoj saradnji, o projektima, ali na kraju se uvek u većoj ili u manjoj meri dođe i do neke politike. I zaprepašćujuće je kada vi vidite ljude iz celog sveta koji su profesori univerziteta, koji robuju narativima, nametnutim nekim istinama i stavovima i oni se površno informišu o tome šta je bilo ovde, šta se dešavalo poslednjih 10, 20, 30 godina. I, na primer, bilo mi jako zanimljivo s Englezima kad sam pričao
i oni pominju, ne znam, Miloševića, njegovu agresiju na Hrvatsku. Ja im onda kažem, ljudi, vi ne znate šta je tamo bilo. Vi ste to negde pročitali. A oni mene pitaju, a šta je bilo? Ja im kažem, pa Srbi su se pobunili jer su osetili atavistički strah od toga da im se ne ponovi genocid koji se desio tokom Drugog svetskog rata. I oni, Englezi, kaže, kakav genocid? Ja im onda objasnim da je bio neki Jasenovac, Stara Gradiška, Pag, Jadovno i tako. I onda jedan pojavi se posle par dana i kaže, I did a research, ti si u pravu. I onda ne mogu da razumeju kako je bilo moguće da u jednoj državi jedan narod koji govori istim jezikom kao neki drugi narod pokuša da istrebi i da uništi taj narod. Kada smo imali neke ekološke proteste povodom Rio Tinta u Srbiji, bila mi jedna novinarka švajcarske državne televizije, jako obrazovana, pametna žena, i pošto je ona išla i na te lokacije širom Srbije, bila je i u Beogradu ovde, rekla je na kraju, kaže, ja sam imala potpuno pogrešnu predstavu o Srbiji. Rekao, pojasnite vam. Pa kaže, ovde su svi tako ljubazni, otvoreni, jako veliki broj ljudi govori strane jezike. Evo ovaj restoran u kome sada sedimo, a bili smo u nekom mama šalteru u Rajićevoj tamo na vrhu. Kaže, ovo je svetsko mesto. A rekao, a šta ste vi mislili, gde dolazite? Pa kaže, ja sam oblikovala svoje mišljenje o Srbiji pod uticajem onoga što se ovde dešavalo. Verovatno da mi jedemo ljude i ostalo. 90. godine i kaže, pogrešila sam i kaže, ja vam se izvinjavam. Ja i kažem, pa ne morate meni da se izvinjavate. Pa kaže, imam potrebu. Pa rekao, dobro, ako vam je lakše, onda u redu. I ona je te godine sa svojom porodicom došla ovde u Srbiju i obilazili su manastire, putovali su po Srbiji. Bio mi je novinar časopisa Mainichi Shimbun iz Tokija, koji je došao samo zbog tih dešavanja oko Rio Tinta. Ja sam mislio da on iz nekog dopisništva u Evropi, on je rekao, ne, došao sam da vas intervjušem, ne samo mene, još neke ljude sa terena, još neke koji su se borili protiv tog projekta. Ja ga pitam, pa šta vas je motivisalo? On kaže ovako, pa nije se očekivalo da jedna mala zemlja, kao što je Srbija, sa tim medijskim bremenom koje je nametnuto 90. godina, da na jedan tako kvalitetan način kaže ne jednoj velikoj multinacionalnoj korporaciji. Možda sam malo rasuo priču, ali činjenica je da smo mi svrstani, kategorisani u nekom medijskom, spoznajnom, kognitivnom smislu za zapad u nešto što nije dobro. I mi stalno moramo da se borimo protiv toga i ne smemo uopšte da im dopustimo da imaju inicijativu i da nas oni guraju tamo gde oni misle da mi treba da budemo. Treba da imamo samopoštovanje, da se bavimo činjenicama i da ne odstupamo od svog stava. Vremenom će se istopiti taj narativ i ne može baš svaka postistina da postane dominantna. Apsolutno, dakle ono što je istina pre ili kasnije će se saznati. Mi znamo da uvek postoje oni ljudi koji se bore da vide da li je sve onako kako je i ne znam, napisano u knjigama, kako je uvreženo mišljenje i ostalo, i onda ti neki pojedinci se zaista potrude i to se na kraju desi. Ali ako, još ako ti pojedinci nisu direktno vezani za to, nemaju neki, da kažemo, direktan svoj interes u tome ili ne pripadaju toj naciji kome se bavi, onda je to onda, ajde kažemo, to je onda on, još veća priča. Još je lakše kada to kaže neki Nemac koji otkrije neku istinu nama, Englez ili tako neko, baš sa te strane, da kažem, suprotne strane u odnosu na nas. Ako si primetio tu nemačko-ruanda inicijativu, da je tako nazovem, podržao je Macron, Francuzi. E sad,
ulazimo u jedan logički paradoks. Znači, Macron je neko kome se Evropa smeje. On po svaku cenu želi da bude veliki državnik, ali on to nije i nikada neće ni biti. I ako se sećaš, on je Srbiji priredio prvoklasno poniženje na proslavi 100 godina od završetka, od pobede saveznika u Prvom svetskom ratu. Pogrešno je to zvati primirjem. Nemci su izgubili u Prvom svetskom ratu. I to treba smatrati pobedom u kojoj je učestvovala i Srbija.